Nešto mislim da ova mala Maja nešto mulja. Ja stvarno nju ne lažem, ja sam nju lepo rekao. Mi smo pre na vezi, znači mogu se ići na drugim ribama. Čekaj, ti se vidiš sa još nekima? Da. Može mi objasniti šta znači ovo? Šta ti je čovječe, zajebamo se s društvom? Ko je taj lik? A šta tebe briga ako se ja vidim sa još nekim? Film Pavla Vučkovića, Panama, subota u 10 uveče.